Sećam se, bilo je sunce. A meni je to sunce smetalo. Meni je odgovaralo da bude tama. Sad iz ugla ovog vremena meni je to smešno, ali tada mi nije bilo smešno. Jednostavno dešavalo se sve i svašta i ni tada ja nisam bila zaštićena, ali sam opet imala podršku pištaljke. Znači, prva reakcija u smislu zaštite, u smislu reagovanja bila je od vas i od društva sudija. To je nešto što mi je tada ulilo nadu da ipak ima prostora za dalju borbu, da nisam sama, da ima još ljudi koji su na istom putu kao i ja, a to je vrlo bitno. Ja sam Biljana Mraović, sudija Osnovnog suda u Šapcu i ja sam uzbunjivač.